Pozdrav ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu Minecraft Gamesa na Bedlane, ja sam Pomper i igramo na mapi Holiday Resort. Okej. Idemo na South, da, idemo na South. Nadam se da neće ni nas ići puno, okej, idemo. Idemo, vamo. Okej, mislim da je ovaj za too much. Aha. Idemo malo parkour, op, i jebi se. Ajmo, op, op. Op, op, op. Koji pa, hala, sam master. Prvoklasni master. Ajde, uzmemo ovo tu. Ajmo, jedan weapončić. Za tvega. Za tveđa. Momak. Dobio sam na nešto drugo. Možda nešto bolje. Ajmo, weapončić. Ovdje ne može da se dobije ovaj wooden sword. U stvari možda i može, nisam siguran. Ajmo, full irončina. I onda ja dođem i clean up. Clean up. Nice. Okej. Ajme meni joj, ajme meni joj. Tako. Tako. Idemo sad lepo da igramo. U stvari igrali smo i lepo do sad, tako da. Okej, FNS. U stvari ne znam da će nam trebati FNS na ovoj mapi, tako da. Ima puno vode za. Pa, da će nam samo trebati bot. Ako budemo išli za nekim ili oko voda. Okej. Vrti FPS. Dosta. Op, ajmo ovo da uzmemo. Idemo gore. Otkad nisam išao gore, to je havarija. Havarišija. Šans. Dođi malo da ti ga zabijem. Šans. Ajdemo. Da nekog pokušamo direkt. Imamo jedan kill i to na clean up, ali okej, nije ništa. Vidit ćemo da znači to. Znači ovdje imate jedan tier cats. Ovdje imate jednu tier licu. Opa, i tu imate jedan tier cats, ali neću sad idem na njega. Odvesti nešto FPS. Onda imamo ovdje jedan tier licu. Onda povučite ovaj lever, imate tu jednu double tier cats. Da. Jesu? Da. Stvari su OP, ali meni ništa ne treba. Idemo. I imate gore crafting table i to možete craftiti što hoćete. Ima nas još malo pa gotovo. Ima nas 9 nas ima. Jedan spectator, jedan kill. Tako da. Ano. Idemo, uzmemo tier cats. I pičemo dole. Zašto smo full iron, jedno tata me zove, ali ne mogu jebi ga, izvini. U sezon klip. Okej, šestorica nas je, dobro. Dobro nam ide. Op. Unicat. United Kingdom. Idemo. Ajde. Ako se čuli ono malo pre, kao nešto da kljokće, nešto tako. To se me radi. S prstom. Mokar mi prst. Idemo. Ajde, neko nas pomoći, dosadno. Dve japulke. Idemo sad, zašto je to jedini put? Mislim, haha. Pozdrav sve ove ljude tu koje su na tubu. YouTube. Idemo. Ja znam šta bi pričao, tako da sam moram epizoda kao svaka. Imamo tamo 3 tim.
Ubije se. Nije ovaj lik beži. Ajde, ako budem spasu, možda budemo tim. Tako, brate, hvala ti. Ajde, sve mi će da se timujem. Op. Tako, idemo, ajmo da ga rektamo. To! Ovaj moj ga je ubio svaki čast, ajde dole. Ajde Roni. Ajde! Ajde, meni ne treba tako, ako njemu ne treba. Ajde busti me kralju. Ne. Jel to gepo? Ok, 20 sekundi da mrš. Tako, ajde idemo se lepo. 3 na 2, ha! 2 na 2, gepo modno. Ok. Aj, rec. Da ih samo kažem da nekako je. Inače, ako uploadat ću. Uploadat ću svakako. Ovo je bilo moje loše, ovo je loša bila ideja sa moje strane. Izvini, izvini, moram da to. Sorry. Aj, rec. Ok ljudi, to bi bilo za ovu epizodu, nadam se da ste živjeli i vidimo se. Pozdrav.